Oh, yes! Imamo nekog na vratima. Bobče, Bobče! Bobče, druže! Šta? Šta se dešava ovde? Neko uporno kuca na vrata. Da li je to podrum? Imamo vranu ovde, ta vrana mi jako sumnjivo izgleda. Ta glupa vrana. Oh! Oh, oh, fuck, ne otvaraj ta vrata, što gore se desi. Oh, yes! Oh, boy! Ima da bude tako dobro. Molim, šta je sad ovo? Opet neka vrata? Ono što su kucala. Papir! Oh my god! Pozdrav svima ljudi, ja sam Iggy Perry, dobrodošli nazad! Hello neighbor! Alpha 4! Yeah, bitch! Suck my... Okej, previše sam uzbuđen, samo smirano Iggy! Diši duboko, wowala nam je se kuća smanjila od zadnjeg puta! Molim, ne mogu ni da uđem u svoju kuću! Šta se desilo sa našom kućom? Mnogo je manja nego što je bila! Oh my god! Razočarenje od kuće ako me neko pita, ali tu je naš komšija Bobče! Evo ga, tamo je! I svi znamo da Bobče krije tajne i mi, kao dobar komšija! Ima da vidimo šta on to krije, pogledajte ga samo, pogledajte ga, pravi se kao da ne zna šta se dešava, ali u stvari, on zna da ja znam! Da je vreme da uđemo unutra! U redu, idemo ovako, idemo sniki. Kuća za sad izgleda da je ista, u redu, i dalje tučimo novo. Kišobran! Drugari, sećate se Kišobran! Bio je u traileru! Kišobran! Ako neće znati, ima samo da ga zve... Oh, wow! To je promenjeno. U redu, Bobče je otišao tamo. Ne želim tamo. Evo ga, podrum! Šta se ovaj put krije u podrum? My god! U redu? Nešto tražimo, nešto korisno. Lampa, da, to je korisno. Imamo i lampu i Kišobran. Moramo da... Vrata otvorena, okej. Moramo da budemo spremni da bežimo. Jer... Da li je kuća sad bukvalno ista? To se ja pitam. Zatvori vrata. Oh my god, osvjetljenje se samo menja, samo tako se menja. Ovde, molim, imamo jabuku, da, nope, lampu, već imamo sve to. Ovde, nemamo ništa, oh my god, tako sam uzbuđen. Oh, šta ako ne iđe Bobče, uhvati me. Nema veze, ima totalno da vredi. Ej, ej. Ej, mislim da nije tu. Ovde, ovo možemo da otvorimo, nema ništa za sad. Čuo sam nešto, uđi unutra. Idemo gore, na sprat. Ako se sećam dobro, jer kuća je za sad još uvijek ista, brzo gore. Jeste, za sad je sve isto je za sad. U redu, možda sam se uspaničio malo, ali sve držim pod kontrolom, kao i uvijek. Okej, ništa nije u redu, okej, držim sve pod kontrolom. U redu, ovde i sada ovde trebamo raskočimo. I ovo otvara kapiju. Da, ovo otvara kapiju, ne, vratite to dole, ne želimo da dođe. Ne želimo da možda dođe. Šta sve ovdje imamo? Imamo slike neke. Oh my god, sigurno trebamo ponovo vamo da idemo. Ključ tamo da uzmemo, ali... Da li se tamo ključ uopšte nalazi? Nemam pojma ovdje. Još uvijek ne možemo. Nope. E, imamo ključ. Molim, otvorio sam Kišobran. Ne, ključ. Ne, valja, ovaj je narandžasti, crveni. Crveni je ključ. Tražimo crvenu bravu. Ovdje se čuje nešto, neko kuca ovdje. Ej, otvori vrata da ti pomognem. Ne može da otvori vrata, wow. Ali je sad svjetlo. Idemo ovdje ponovo. Ako se ključ ponovo tamo nalazi, ali šta mogu da uradim? Kad nemam ono. Yes! Yes, evo ga ključ, ključ je tu. I ovo je tu. Kao da ima ceo prostor da se prođe. Ovo ima sve slike da pobacam. Beći tamo, glupostiko. Nešto, moram sve ovo da posklanjam. Jer ovdje ima još jedan prolaz. Jer vidite kako unutra ima ovo. Inače ne bih mogao ovo da isključim nikako, da uključim. Glupi Kišobran, stalno ga otvaram, zatvori se. U redu, tu definitivno znači nema ono iza, magnet nije iza. Tako da, fuck. Uradio sam nešto. Uno, uradio sam nešto, pritisao sam sliku. Uredu, i ovo se otvorilo. Ustaj sam u novu prostoriju. Ovdje nema da se zatvore vrata, zar ne? Ne, nema da se zatvorim, da se sakrijem. Nije džabe to tu stavio da se sakrijem. Ovdje, slike su prazne. Molim, ugasi svjetlo. Šta se ovdje krije? Molim. Čuje se nešto. Oh my god, sve je promenjeno. Oh, možemo u gore da idemo. Ne, fuck, gdje ti idemo prvo ovdje? Jo, čovjek, kao labirint, jedan veliki. Ovdje dole? Dole smo bili. Ja odak... E, fuck you, bitch!
Како си успра се добациш догоре? Чакай, не съм неѓуто, тој е попречно фасцинанто, но доле е... Доле е копано нещо, дали видите? Доле се сигурно нещо крие. Оу, нашли смо нещо! Можда можемо да отворимо врата са други страни. Ще има да бацимо, кисобран. Глупи кисобран! Не, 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 врати се вамо, не! Уред, има да бацим лампа, морам да разбием ово. А! Доживамо. Окей. Дали још нещо овде има, пре него што знате? Он може сад да се попне горе. Другари, он сад може да се попне горе. Може да се попне горе. Зато што е отворено. И горе може да се попне. Горе имамо мердевине неке. Вау, ово има да буде мало теже. О, овде, видите, доле има нещо да се прође. Знао сам цело време. У реду, има само да скочимо овде. И не можемо да отворимо врата. О, дали видите то? Нещо е скочило. Молим, бежи глупа столица одавде. О, май гад, ала гличи ово. Дали могу одавде да погодим ово? Пич! Јес! Јес, изпрве! И далје е заключено, дали беше могу да видим, да. У реду, ова просторија е и далје ограђена. Тако да ту нема ништа. Бич, како то мрзим када све ово урадим и нема ништа горе, али имам овде пролаз. Тако да знате, ние све изгубљено. Падни доле. Пари доле! Јес, упали смо доле, све у реду. Овде је... Овде је био кейкард. Али га више нема. Молим? Окей. Отворили смо још један кишобран. Изгледа да су кишобрани у овој игрици јако битни сад. Имамо и далје неке слике овде. Више не верује, не верује. Ключ! Зив! Ти-ти-ти! Нашо сам га! Изпрве! Ово заключено. Еј, бобче! Шта имаш овде? Дали је доле? Не, није. Ово је улаз, ово је испред доле. У реду, тражимо, овде нема ништа. Ова врата неће да се отворе, нити затворе. Скоро су запагована. Пе! What the fuck? Па то ми је била једина лампа! Окей, можда следећи пут мало лакше бацим то. Си, бацио сам лампу кроз прозор. Воу, воу, воу! Воу! Како је лампа лиднула кроз прозор, не! Оу, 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 барем, знате, барем је тамо код нас. Овде је, овде су биле мердевине. И сад их више нема. Окей, ово, после све теже и теже. Не знам како да нађем пролаз. Шта сад требамо? Како да се попремо горе? Дали могу овде да изађем? Сада видите, овде не могу више да изађем. Зашто је се ово затворило? Ово је се затворило! God damn it! Овде. Зашто неће ова врата да се отворе? Ова је забагована. Ова врата су скроз забагована. Бич, мрзим их. Изгледа ћу да морам да сиђем доле и поново да се вратим. Што знате има да буде јако супер. Када бих, када бих, када бих... Не, морам доле сигурно да идем поново. Овде могу да идем по ово. Оу, бейби! О, сад сам скочи тамо. Е! Yeah! Yeah, ту је близу је. Нисам знао да ово могу да урадим. Окей, све је окей, све је окей, бари! Ей! Знаеш, ако бих могао да се заглавиш негде, било би супер! Знате на шта ми ово личи? Као да можемо... Да стакујемо кутије или тако нешто па да се попнемо горе. У реду, покушај да скочим право. Успешан! Видите, овде горе има пролаз. Oh my god, љут је! Љут је, идемо вамо! What the fuck, где сам сад? Лагано! Лагано ји! И овде има пролаз. Окей, ако бацим кишобран, знате шта, уопште се више не бринем. Yes! Motherfucker! У реду, вратили смо се назад. Окей, ту је. Бабче, немој, плиз! Бари! Идем вамо! У рупу! Ухватио ме је! Дошли смо до крај горе! God damn it! У реду, лампа, ево је лампа, ту је. Oh my god! Толико ствари има да се истражују овде. Окей, враћам се назад. Не, нисам ту! Не, нисам ту! Заглави се негде, плиз! Учини свима услугу и заглави се! Желимо да истражимо цел овај нови свет! Бич! Брзо гори сад! Право сам у њега скочио, мора да се шалиш! Морамо да будемо, другари! Сенко у ноћи! Снимила нас је камера! Fuck you и ти, твоја камера! Бич! Пали ми оравде! У реду, идемо горе, где смо прошли пут били? Појма немам! Ова врата смо отворили, зар не? Да, ова врата смо отворили, овде смо били, бабчи још увек не зна да смо у његовој кући. Ооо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 
Окей, молим, како се раскочим, ова има на ми смета. Нема везе.
Не, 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 окей. Где са палото? Само тихо. Тук ти дойде. Как е глуп. Окей, не бомабо стат. Окей, okay, мърмо да уйдемо от назад. Заключена врата, озбилно. Те ми лампа. Ова врата. Све заключено проклетство. О, вау. О, вау. Вау, what the fuck, дали сте видели? Отдакъде е скочио? Мислим, ясно да са направили да бъде тежи, али като скочи са четвърток спрата към супермен на вас. Е мало петерано, окей? Okay. Имамо ключ за ово! Та, имамо ключ за ово! Yeah, где се налазимо? Ово е улаз от иза. Да, ово е улаз от иза. Молим. Да. Уо! Расте! Yes, jer ово нам треба да би сме узели, знате, другари. Треба му да уземо, човече, имам пуно ключева. Ей, чао! Уред, узми ово! Фак! Овде смо били, отворили смо ова врата и бабча нас је видо, па смо онда кренули овамо да бежимо, па смо ушли онда овде и онда смо затворили и ушли овде и дали ме још увек прати? Затвори врата! Окей, мислим да смо му побегли. Покушај број 2. Yeah! Уреду, овде сигурно има нешто, имамо овде сигурно мора да се нешто нађе. Имамо озбино, ово је све што има. Овде? Дали се овде крије нешто? What the fuck? Toliko mi je vremena trebalo da dođem do ovde i nema ništa. Korisno. Ima televizor. Imamo fioku ovde. Nema ništa u fioku, naravno. Imamo sat. To sigurno služi da mu skrene pažnju. Najvjerovatnije. Imamo vrata. Barem nešto. I zaključana su. Nisam drugo ni očekivao. U redu, evo ga magnet. To nam treba. Uspio sam da ga nađem. To je jako dugo trebalo. Imamo lampu, super. Jer moju sam ponovo slučajno bacio negde u đavola tamo. Okej, okay, uhvaćeni smo. Ej, da li možeš da promašiš i da padneš negde dole? U redu, brzo, izvadi ključ. Jes, izvadi ga, pusti ga dole, uspi ga. Imam ključ, bitch. Šta ćeš sada uradiš? Okej, okay, ne želim da znam šta ćeš sada uradiš. Mi se vraćamo nazad, jer plavi ključ... Okej, okay, brzo, ne znam šta se rešava. Ovo je plava brava. Ali ja sam ovde već bio. Ja sam uspeo ovde, wow, ozbiljno! Imamo gore vrata, kako do njih da dođem? Možda mogu ako skočim odavde, da, mogu to da izverem. What the fuck je sad po ovo? Oh, wow, nisam znao za ovaj deo. Lopta, nešto. Oh, ovde sigurno treba nešto da se uradi. Možda ako pipnemo. Znate, ako pipnemo ovu struju ovde. Nešto sa tim sigurno moramo da uradimo. Ovde možemo da izađemo. Da, to nije problem, mogu da izađem odavde. To je izvodljivo, igrice. Samo ću da znaš da ostavim svoj magnet ovde. I nadam se da više neće da mi treba. I najvjerovatnije da mi zatreba. Okej, okay, uzmi magnet nazad. Ne znam da li će da mi zatreba, želim ga nazad. Skoči na kutiju. I sad gore. Yeah! Mogu tamo da skočim. Mogu. To je izvodljivo. Da, izvodljivo je. Bitch! Yeah! Oh, yeah! Ali ne mogu da uđem unutra. Možda trebamo da pokrenemo. Znate, gore smo našli one žice što su isprekidane. Možda trebamo njih da spojimo nekako da znate. Ovo proradi. I gore možemo da se popremo. Čoveč, ova kuća je strašna. Ne mogu na gore više tirem. Nope. U redu, moramo da razbijemo staklo. Pe! Prošlo je kroz staklo. Treba nam nešto veće. U redu, baca magnet. Oh my god, ajde, please! Yeah! U redu, ima da se vratim po to. Peći tamo, glupa lutko! Imaju tebe da bacim u djavola, fuck off! Okej. Okay. Fuck you! Ne možeš ovde da dođeš. Da, ovde ne možeš da dođe nikako. Imamo ovde prolaz neki. Oh, definitivno idemo tu. Kako da dođemo? To su od šine. What the fuck, više ne znam ni ja kako da dođem do tamo. Šta mi juri sad? Ne možeš da dođeš gore, fuck off. Vidite šta sam našao. Oče čoveče, stvari na sve strane samo. Ovo pokreće voz. Sigurno ovde trebam da prođem. Ne znam šta se krije, u redu. Ovo mi je sigurnije nekako za početak. Lako ću da se vratim ovamo nazad. Ušli smo u ono. Pe! Molim! Pusti me da uđem unutra. Jer je sve zaključeno. Ovo dugme. Struja. Fali struja. Sad. Radi. Yes!
Jec, sada bi trebalo da je razbilo one daske. To je tako bi trebalo u teoriji, a ovo? What the fuck, kako prolaze ključevi, a ja ne mogu! Paci lampu. Jep! Dođi vamo pre, nemoj da me nerviraš tu. U redu, da li mogu nekako da se vratim gore? Ne, ne mogu. I ključ mi je tamo. Ja sam pobacao stvari na sve strane. Ali, sada znam... Ovde kao da ovo može da se odšrafi. Ali sada znam da su one daske tamo polomljene, što znači da mogu... Evo, polomio ih je. Mogu da uđem sad tamo. Iako, znate, totalno sam mogao odavde da uđem jer je ključ prošao. Ali okej, šta se radi, popče? Da li si se zaglavio? Please, kaži mi da si se zaglavio. Please. Znači, please, budi drug! Budi drug! Ovde su šine, u redu. Ovde ulazi brzo! Yeah! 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 Okej, smirne sam, samo sam se jako uzbudio, zato što... mi je jako puno vremena trebalo. What the fuck is this? Nemam pojma šta je ovo. Imamo stepenice na dole. Ne, ne želimo stepenice na dole. Ne znam gde mi je lampa, bacio sam je! Sve sam bacio! Mislim, prošla je kroz prozor u stvari. Možda treba da kad ovo dođe, da znate, uđem u njega. A ako se mi popnemo gore, znate, ako ne sačekamo ovo da dođe po nas, možemo dole da skočimo, u redu, ako mi nastavimo gore samo da idemo. Ovo je upaljeno, pretpostavljam da i treba da bude upaljeno, ovo ide dole. O, evo ga, stiglo je! Ali ne znam, ej, samo što si stigo! Okej, fuck that, drugari. Ima da sigurno ovde ima nešto. Fuck, kako sam bacio onaj zlatni ključ koji zna gde je odleteo. Ovo mi izgleda kao da je, znate, zaglavljen prolaz. Uj, sigurno moram da stavljam kutije da prođem do gore. Skoči sad lagano, skoči na kutiju. U redu. Yes, yes! Šta se ovo čuje ovde? Jupo, igrica mi uporno. Šta mi je sa rukom? What the fuck? Daj mi to vamo. Kao da ima neki magnet ovde. Bobče, pa šta mi to imamo ovde? Ne, nemam ništa više od stvari. Mislim da sam našao karticu. Samo što je zaleđena u frižideru. U redu, to su ova vrata. Yes, super, ovo je ekstra u stvari. Moramo da nađemo način kako da, znate, isključimo struju ili bilo šta da odmrznemo frižider jer se tamo nalazi kartica. Tako da moramo da nađemo to. E, na ovaj generator sam se setio. I sada je isključen. I ovo ovde... šta ovo ovde radi? Moram da spremim kišobran. Okej, ne znam... what the fuck? Okej, pritisni ovo. Šta se dešava ovde? Ovo je kao lift. U redu, idemo da otvorimo. Jer ovo najvjerovatnije otvara ona dole vrata. I ovo ima da mi olakša mnogo posao. Ovo vrat ovde, da. Da, super. E, da vidimo da li... zašto bi to bilo tu? U redu, imam teoriju. Možda se generator samo pali posle određenog vremena. Ne, i dalje je ugašen. U redu, možda je ovo samo olakšanje ovde. Ovo je beskorisno. Ili jeste? A? Zašto bi ovo bilo ovako ovde? U redu? Sigurno ovo vodi negde. Ovo ovde. Jer zašto bi bilo inače? Želi igrica nešto da mi kaže? Vidim nešto ovde. Skoči tamo. Šta je ovo? Ne znam šta je ovo, šta radi uopšte? Oh! Okej, nešto smo pipnuli. Stvar je pipnuta. Idem da proverim da vidim da li je frižider kojim slučajem, znate, se odmrzo. Da li je otvoreno? Jeste! Okej, brzo. Fuck you, bitch! Yes! Yes! Oh, fuck yeah! Toliko mi je trebalo vremena, ali uspio sam! Uspio sam, drugari, jer sam Batmanski amazing! U redu, kartica, molim te, neka sedi kartica tu, strah me da je ne izgubim. E sad ono, sjećate se kod ono gore, kako se zove, one kablove gore što smo bili našli na spratu, što su kao bili pocepani, pa sam rekao da sigurno treba da se poprave. E pa u stvari to je gore šipka, jer sam više puta prošao tu i pogledao, i liči na šipku, ali ne mogu u rukama da je uzmem, već ovim magnetom. Gde, oh my god, ovde beše, da, ovde, pa ovde iza, da, oh my god, zaboravio sam. Sad tučnemo ovde, i evo je. Molim. Oh, pokušao sam. Yes, samo sam trebao, znate, da je uhvatim rukom. U redu, u frižider, ili u vodu. Okej, ovo je zaključeno ovde. God damn it, ovo ima da bude jako teško da se odnese. Ozbiljno, padni samo dole, pogledaj, već praktično si pao. Moramo da je... oh my fucking god, da ovo odnesem u frižider ili u vodu.
Сигурно треба да се охлади. Стани лепо, плиз. Окей, узми то назад. Окей, обачане внутра. Оу, фак я! Охладила е се после 3 сата и е се охладила. Тако съм сречен. Yes! 3 сата ми е требало да се охлади. Фак ю! О, редо, ща ме да чека овде сада. Окей. Окей. Окей, о май гад. Оооо, фак ми, другари, погледайте ви ово. Упали съм у неку друга дименцию. Другари, завършат ще ово епизод до овде. Знам да ни е най-бъдият тренутък, али едън уютру е, яко е касно. И много дълго покушам да преджем ово. Оставите лайк, ако желите да наставим с овом игрицом. Да видим, що нас чека подруму. И видимо се в следващи епизоди. Чао!